svoje zemlje, a kao čovjek za dobro celog čovečanstva. Onaj će od vas biti heroj koji trpi i kome trpljenje ne malaksava ni veru i nadu u svetlije. Svake godine ovaj dan, 20. februar, Međunarodni dan socijalne pravde, povod je za razgovor o načinima da se poboljšaju ljudska prava i principi na kojima se ona zasniva. Poštenje, jednake mogućnosti za sve, uvažavanje različitosti, smanjenje siromaštva i brisanje diskriminacije po svim osnovama. Iako su jednakosti sloboda garantovane svakom pojedincu najvišim državnim aktom, u praksi vidimo da je to nije dovoljno. Jasno je da se moraju preduzeti mnogo veći napori. Koji? Pa, na primjer, da se zapitamo što je naša zajednica, grad Subotica, uradila na tom putu. Ove godine u gradskom budžetu planirane su sredstva za finansiranje trećeg pokušaja vantelesne oplodnje, sredstva za roditeljski dodatak za prvo dete, za naknade trudnicama, obezbeđena su sredstva za besplatne užine deci u školama koje su iz socijalno ugroženih porodica, sredstva za ratne vojne invalide, kao i sredstva za obezbeđivanje prava na besplatan prevoz licima starim od 65 godina sa minimalnim penzijama. Po prvi put planirana su sredstva za realizaciju projekata na temu rodne ravnopravnosti, a obezbeđena su i sredstva za pomoć pri lečenju teško obolele dece i omladine, kao i sredstva za unapređenje uslova života Roma. Izdvojena su sredstva za finansiranje dnevnog boravka za decu i odrasle sa posebnim potrebama, dnevnog centra za decu i omladinu sa poremećajima u društvu, za obezbeđivanje obroka u narodnoj kuhinji, za pakete hrane i higijene, a planirana su i pomoć oko obezbeđivanja nedostajućih usluga nege i pomoći u kući za najugroženija lica. Šta je Unija žena Srpske napredne stranke Severno-bačkog okruga uradila u rešavanju problema o kojima ovdje pričamo? Od kako je oformljena, želja da pružimo pomoć nekome kome je to stvarno potrebno, bila je naš light motiv. Farbale smo dečje igrališta, organizovala edukacije na temu nasilja nad ženama i u porodici i na temu borbe protiv raka dojke i grlića materice, razgovarale sa ženama na selu na temu njihovog ekonomskog osnaživanja, sakupljale polovnu garderobu za siromašne sugrađane, pomagale osobama obolelim od raka, pomagale udruženje invalida i ustanove za decu ometene u razvoju i napuštenu decu, i tako dalje, i tako redom. Akcije je bilo mnogo, a u svakom našem malom poduhvatu podršku smo imali od naših muških kolega. Ovo je prilika da im se javno zahvalimo. Ali na kraju ostaje ono najbitnije pitanje koje treba da postavimo sami sebi. Šta smo mi kao pojedinci uradili i šta svakog dana činimo da živimo u društvu jednakih mogućnosti? Šta je svako od nas učinio i čime je doprineo uvažavanju različitosti, smanjenju siromaštva, pomoći osobama sa invaliditetom? Nije dovoljno da se samo zgražavamo nad činjenicima kojima nas bombarduje svakodnevni život i nad slikama žena u modricama, dece u kolicima, nad naslovima u štampi koji liče na horor. Nije sve na papiru, odnosno u zakonima koji svakako treba da budu temelj. Nije sve ni u društvu, koje je mnogima uvek i za sve krivo. To društvo činimo mi sami. Nije dovoljno da neki incident osudimo na društvenim mrežama, jednim lajkom ili šerom među komšijama, na porodičnim skupovima. To nije dovoljan doprinos pojedinca. Veliki francuski pisac Victor Hugo rekao je: nije teško biti dobar, teško je biti pravedan. Prava pravda je savest. Zaista je veliko zadovoljstvo svaki put biti gost u Subotici, a ne samo zadovoljstvo, nego i obaveza govoriti pred ovolikim skupom naših ljudi. Ljudi, stranke koja je uspela posle dugo, dugo vremena u Srbiji da ima toliko širok zagrljaj, da u njega uđu ljudi i različitih pogleda na svet, različitih opredeljenja, različitih ukusa, različite muzike koju slušaju, različitih poslova koje vole da rade, ali ljudi kojima je na prvom mestu Srbija. Takva je Srpska napredna stranka. Stranka koja je jedna velika porodica, porodica koja se okuplja, koja se podržava, stranka koja je uspela da shvati i da u Srbiji iskristališe nešto što je po mom mišljenju mnogo važno. A to je da su sve velike stvari, velike ideje,
već jednom postojale, sprovođene i davale rezultate. Danas je Svetski dan socijalne pravde. I neka to bude dan, ne kao i svaki drugi, ali makar taj jedan dan kada u godini treba da se zapitamo šta smo mi to u prethodnih godinu dana uradili, da socijalna nepravda i razlike među ljudima u našem komšiluku, u našoj ulici, u našem kvartu, u našem gradu, varošici, selu, opštini, da se te razlike smanje. I da kažem, ove godine na taj dan živim u društvu koje je socijalno pravednije i pravičnije, a u kojem su razlike među ljudima, naročito onima koji su značajno ugroženi, manje. Kao što rekoh, sve velike ideje su odavno se pokazale u praksi, ali naš je problem kada ih zbog nekih smutnih vremena i nedaća zaboravimo. Spadam u generaciju onih ljudi koji su bili baš deca i u nekom periodu svog detinjstva, ranog detinjstva, kada se za našu državu govorilo da je država između ostalog i socijalna pravda. Onda su naišla neka teška vremena koja su tu pravdu stanjivala i smanjivala. Mnogi među vama ovde bili su i žrtve tih vremena, a svi u Srbiji nismo mogli da ih ne osetimo. Kada kažem mnogi među vama ovde, imam u vidu i to da je Subotica bila grad širokog zagrljaja koja je mnoge, koji je ratni vihor ostavio bez njihovih domova, uspomena, sudbina, nekada i najmilijih. Ovo je grad koji je umeo takve ljude da primi. I da im pomogne da nađu neki svoj novi mir, neku svoju novu kuću, dom, ulicu, grad i sugrađane. Dve su stvari po meni ključ za jedno društvo, da bi to bilo društvo socijalne pravde. Te dve stvari, ta dva cilja prepoznala je Srpska napredna stranka i za ta dva cilja, a reći ću vam koji su, počev od našeg predsednika Aleksandra Vučića, pa preko svih nas koji smo deo ove velike i složne i dobre porodice, borimo se za njihovo ostvarenje. Rekoh, to su jednostavne, naizgled jednostavne stvari. Jedna je trajna i čvrsta politička stabilnost, a druga je stalni i trajni ekonomski razvoj. Pokazat ćemo mi u praksi da to zaista jeste tako. Pogledajte koje su to zemlje sa najvišim stepenom socijalne pravde u Evropi i u svetu. To su zemlje koje su ekonomski razvijene i napredne i zemlje u kojima postoji gotovo apsolutna politička stabilnost. Neko bi rekao, to su skandinavske demokratije i zaista kada pogledate shvatit ćete da je u njima to tako. I sve te zemlje imaju svoju unutrašnju stabilnost i sve te zemlje imaju zagarantovan, stalan ekonomski razvoj. Nemoguće je pričati o nestajanju ili brisanju socijalnih razlika ako nemate društvo koje je stabilno. A da biste imali stabilno društvo, pogledajte šta je to na čemu radimo naročito u prethodne dve godine i na čemu ćemo, uveren sam, nastaviti da radimo i u vremenu koje je pred nama. Ne možete da kažete da postoji društvo u kome su jednake šanse za sve, ako u tom društvu vlada negativna selekcija. Ako je korupcijom lako doći do nekog položaja, ako je korupcijom lakše se lečiti, lakše se školovati, lakše obezbediti neka svoja prava. Ako su ta prava koja su, kao što reče Jasmina, papir trpi sve, koje su na papiru idealna i zvuče odlično i svako od nas može da se pohvali da u našem ustavu, našim zakonima, konvencijama koje smo ratifikovali, sve te stvari su definisane sjajno. Ali ako su neka prava određenim ljudima dostupnija više nego drugima, onda to nije društvo jednakih šansi. Onda to nije društvo u kome možete da očekujete i vi
i vaša deca i njihove dece deca jedan normalan život, onda to nije društvo, ako hoćete jednostavno i onim svakodnevnim jezikom rečeno, onda to nije društvo u koje će neko želeti da uloži svoj kapital, da taj kapital oplodi, da u njemu otvori svoje malo preduzeće, da dovede nekoga ko će u njemu otvoriti svoje veće preduzeće, ko će početi da zapošljava ljude, a ti ljudi poželeti da ovde ostanu, da ovde formiraju svoje porodice i da u inostranstvo odlaze zbog puta, službenog puta ili, ili radi turizma, a ne da bi tamo otišli, da se trajno nastane, a sve pod izgovorom da je to privremeno. Kao što se u Srbiji dešavalo, i još uvek se dešava, ali Bogu hvala manje, u čitavom ovom periodu tranzicije. Šta je to na čemu smo radili i na čemu ćemo raditi svakako u budućnosti? Da li je to ekonomsko jačanje Srbije? Svakako. Ne možemo da pričamo o socijalnoj pravdi koja neće imati iz čega da se finansira. Kako da obezbedimo bolji smeštaj za svu onu decu koja su ometena u razvoju? Ne tako da pričamo da ćemo ulagati mnogo u taj standard, pa potrošiti i 100.000, i 200.000, i 500.000, i milion evra u te namene, a da od toga niko ne vidi ništa, kao što se u našoj severnoj pokrajini i dešavalo. Da onaj koji zavređuje možda i najviši stepen pažnje našeg društva, da onaj koji je po prirodi, po bolesti, došao u situaciju da ima neki nedostatak koji ga čini obespravljenijim u startu, pa mu treba pomoći da ima više prava i da tome služi i čitava država i čitavo društvo, da takav neko služi kao pokrivalica za kriminal, korupciju i za malverzacije. Evo vam konkretnog dokaza zašto su borba protiv korupcije i kriminala nešto što stvara društvo jednakih šansi, nešto što pomaže. Nema onih koji su jednaki od drugih, kako se to popularno kaže. Ekonomski razvoj, kao što sam rekao, zato što društvo socijalne pravde mora da ima jasne izvore finansiranja i trajne izvore finansiranja. Sve su to ključni elementi da bi socijalna pravda imala nekog smisla. A verujte mi, ni onaj opšti pojam pravde bez socijalne pravde nema nikakvog smisla. Na jednoj tribini u Beogradu koju smo držali, nije bila stranačka, bila je funkcionalna. Okupili smo se u Skupštini grada i govorili smo o borbi protiv nasilja. Nasilja nad ženama, nasilja nad decom, nasilja nad bespomoćnima. I znate, tada u razgovoru sa kolegom Vulinom, sa gradonačelnikom Beograda Sinišom Malim, nekoliko stvari se iskristalisalo u našoj priči. Da biste imali društvo socijalne pravde, morate da imate društvo u kome moral nije kategorija za podsmeh. U kome, kako reče lepo malo pre Jasmina, citirajući Igoa, u kojoj savest čoveku ipak nešto znači. Znate, naš akademik Danilo Basta je rekao, sudija ne može da bude čovek koga ne ume da zapeče savest. To je onaj koji deli pravdu. I kad sam razgovarao sa kolegama sudijama, jednom prilikom sam ih to i pitao u razgovoru, koliko je među vama onih koji zaista svakoga dana umrečemo zapeče savest. A da bi se gradilo tako društvo, moje mišljenje, i znam da to mišljenje delim sa mnogima od vas, da biste gradili takvo društvo, morate da imate najmanje dve ustanove koje kod nas u Srbiji nisu dobro stane. Dve stabilne ustanove, od kojih je jedna porodica, a druga škola. To su dve ustanove koje oblikuju svakog čoveka. I kada vidite neki prilog o nasilju u porodici, i kada vidite neki prilog o diskriminaciji lica sa posebnim potrebama, i kada vidite neki prilog
o diskriminaciji prema Romima, o diskriminaciji prema nekim manjinskim grupama. Budite svesni da je onaj koji se odvažio da podigne ruku, da nekoga diskriminiše ili čini nešto što treba da bude kažnjivo, što jeste kažnjivo, ali izgleda ne u dovoljnoj meri. Budite svesni da je on samo ogledalo slika i prilika sredine u kojoj je rastao. Donećemo mi i zakon o organizaciji i nadležnosti državnih organa u borbi protiv nasilja u porodici, nasilja na ženama. Napravit ćemo mnogo bolju koordinaciju državnih organa u borbi protiv ove loše društvene pojave. I bez zakona, to smo već počeli da radimo, ali donećemo zakon da obavežemo sve one koji u tome učestvuju, da slučajno nekome sutra ne padne na pamet da ne mora to da radi. Donećemo mnoge zakone, obučavat ćemo i sudije, i tužioce, i policajce, i zaposlene u centrima za socijalni rad. Ali jednu stvar, budite sigurni, nećemo rešiti posledice ako ne budemo tretirali pametno uzrok. A šta je uzrok? Uzrok je stanje u kome nam se nalazi porodica i uzrok je stanje u kome nam se nalazi škola. Dve institucije, kao što sam malo pre napomenuo, koje oblikuju svakog čoveka. Porodica, neće me pogrešno razumeti muškarci, ali porodica bez majke i bez ženske ruke teško da može da postoji. Majka je ona koja je stup porodice. Ja sam imao sreću da odrastam u porodici u kojoj je bila i moja majka. Moj otac je provodio od 4 nedelje mesečno 3 na službenu putu. I radio mnogo. Ali ja nemam problem sa tim da kažem da smo i moj brat i ja slika i prilika da naših roditelja, ali da nas je najviše obrazovala i oblikovala dok smo u kući bili naša majka. I tako je u svakoj normalnoj kući, u svakoj normalnoj porodici. Sve velike ideje su pokazane u praksi. Nemojte da odustanemo od njih da težimo. Ja sam u Srpskoj naprednoj stranci od početka, zato što sam osetio da je to stranka koja takve ideje baštini, da je to stranka koja samo o tome ne priča, već na tome dosta i radi. Primera je sijaset, nemojte da nabraje. Jesu li se svi bunili protiv zakona o radu? Da će nam se nebo srušiti na glavu ako ga ne donesemo? Doneli smo ga i to je zakon koji je omogućio da se zapošljava veći broj ljudi. Pogledajte kako su neke stvari, kao što sam malo prepričao, o građenju domova za decu sa posebnim potrebama ili decu ometene u razvoju. Pa pogledajte jednu drugu pojavu koja je raširena i na kojoj znam da dosta radi u ovom trenutku i ministarstvo socijale, radi i drugi državni organi koji su dužni da to sankcionišu. Pa pogledajte koliko smo izigravali u prethodnih deceniju i po, dve i po decenije, čitav sistem socijalne zaštite, fingiranjem lažnih penzija, lažnih socijalnih davanja. Kada pogledate to, rekao bi čovek da imamo ozbiljan genetski problem u našoj naciji, koji je broj ljudi koji su primaoci takve pomoći. Onda vidite da među tim ljudima ima i ne malo broja onih koji to ne zaslužuju. I koji su možda upravo tu pomoć oduzeli nekome koje zaslužuje, a nema. Divna beseda vladike Nikolaje. Ne samo da sam uživao, nego sam se trudio da uđem u svaku reč, u svaku misao. Ako ne znamo kako nešto da radimo, ajte da vidimo kako su to radili naši preci. Jeste teško u Srbiji odrastati, jeste teško u Srbiji podizati i odgajati dete, a znate, bila su neka i teža vremena. I u tim težim vremenima rasli su i odrastali i naši roditelji, i naše deke i bake, i njihovi roditelji, i njihove deke i bake. I bila su to vremena i sa više ratova, ali sa više dece.
Bila su to vremena sa mnogo više iskušenja, ali i sa mnogo više etičnosti, morala i one savesti koja zna da zapeče. Bila su to i vremena koja su u mnogim situacijama izgledala po mnogo čemu beznadežnije od našeg. A mi, evo, njihovi unuci, pravunuci i potomci smo danas ovde i red je da se zapitamo. Šta je to što sutra o nama treba da pričaju naši potomci? Ja bih voleo da pričaju isto ono što mi danas pričamo o svojim bakama, dekama, našim precima. Ali to voleti i ostvariti deli nas jedan veliki korak. Taj veliki korak jeste da mnogo više radimo. Da se mnogo više posvetimo onome što do tog cilja može da nas dovede. Taj cilj je, i to prvi put, posle dugo vremena se steklo i sabralo i našlo u našoj Srpskoj naprednoj stranci. Taj cilj jeste nešto što, nemojte mi zameriti, ali svakoga dana mi je negde lakše da ga ostvarujem kad vidim da imamo predsednika stranke i predsednika vlade koji svima drugima daje primer kako treba raditi, koliko treba raditi i koliko vremena, energije i znanja treba posvetiti ostvarivanju onih ciljeva za koje se zalaže. Verujte mi, pre nego što sam došao ovde kod vas u Suboticu, bio sam u Somboru. Pre nego što sam došao u Sombor, bio sam u Beogradu na sastanku u zgradi vlade kod našeg predsednika koji je počeo u 7:30. Iako je danas subota, a kod njega to ne postoji. I kad god mi je bilo teško, i to i vama kažem, kad god se nađete u teškoj situaciji u poslu, ja se setim, ima neko kome je teže i koje je na većem iskušenju i koje je u većoj muci, ali se bori i ne odustaje. Lako je kibicerima, oni se nalakte, naslone, gledaju i vrlo lako kritikuju. Najteže je onima koji rade, ali oni koji rade, oni dovode i do rezultata. Ja Uniji žena Srpske napredne stranke gradskog odbora Subotica čestitam na ovako dobro organizovanom skupu. Možda sam govorio malo neobičnije nego što to izgleda na političkim skupovima, ali verujte, toliko me nadahnulo sve ovo što ste organizovali i kako ste organizovali. I ako nastavite da radite i vi ovde ovako, i mi u Beogradu, i u svakom drugom gradu, opštini, mestu u Srbiji, i ako naročito dodamo gas i pritisnemo koliko god možemo, do kraja, u predstojećih dva i po meseca, ja sam apsolutno uveren da upravo ono što ne samo pričamo, već o čemu i radimo, a to je stvaranje društva u kome nema negativne selekcije, u kome su svakome jednako dostupne šanse da u njemu uspe, u kome porodilja ili trudnica neće dobiti otkaz, u kome će i romsko dete imati pravo da se ravnopravno sa svima drugima obrazuje, ide u školu i sutra zaposli, u kome će svako naše dete biti u prilici da ne samo u zdravijoj porodici, već i u organizovanijoj školi postane bolji čovek, uči više, usavršava se više i zavoli ovu zemlju i dobro razmisli da li mu je lakše otići iz nje ili se boriti da u njoj stvori mnogo bolje uslove za rad, život i stvaranje svoje porodice. Zemlju u kojoj će svako naše staro lice, svaki baka i deka imati prilike i da poslednje godine svoga života provede dostojanstveno, a ne u bedi i siromaštvu, u čemu preko 250.000 starih lica u samačkim domaćinstvima živi u Srbiji. U organizovanom svetu za takve ljude se i u njihovoj zreloj, starostnoj dobi organizuju škole. Verovali ili ne, to Srbija još uvek nema. Na svemu tome radi i radit će kroz jačanje ekonomije, kroz mnogo bolje upravljanje državnim finansijama, kroz borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala,
i naša Srpska napredna stranka. Uveren sam da su ovo samo neki delići razloga zašto je svako od nas našao svoje mesto u ovoj velikoj porodici, zašto je u njoj još mesta za sve one koji taj odgovor na ova teška pitanja današnjeg doba traže, i uveren sam da ćemo samo takvi, zajedno sabrani, složni oko onoga što je na prvom mestu čovek, ljudsko dostojanstvo, napraviti jedan sjajan predizborni rezultat. Da bismo do toga došli, potrebno je da radimo još mnogo, ali i da nestanemo posle toga rada. I ako hoćete jednu stvar, mislim da je dobro imati izbore u kraćim vremenskim rasponima, jer oni vas stalno drže u kondiciji i niko ne može da vam kaže radite nešto samo u kampanji, radite nešto samo da biste se slikali, radite nešto samo da biste se pohvalili i kupili glasove birača, jer ako imate često izbore, onda je za vas kampanja uvek, a onda građani od toga mogu da imaju samo dobro.